Sjajan meč pet setova i superligaška odbojka je viđena u Inđiji. Domaće odbojkašice su doživele drugi poraz u sezoni. Na kraju rezultat 2-3 po setovima 25-21, 10-25, 29-31, 25-18 i 16-18. Trener gostujuće ekipe iz Beograda je imao svoje viđenje ove utakmice. Ja mislim da su u ovoj utakmici obe ekipe podjednako zaslužile pobedu. Nažalost, ove odbojka i mora da bude jedan pobednik u svakom slučaju. Pre bih želeo da pohvalim mog kolegu Nikolu Jerkovića sa velikim poštovanjem, jer zaista on što je napravio u Inđiji je veliki posao, zbog njegovog kvaliteta naravno i kvaliteta vaše ekipe. Mislim da su ove dve ekipe danas trenutno pokazale da igraju možda i najbolju odbojku u ovom momentu što se tiče ove lige. Naravno, ima tu još mesta za prostor, za neki rad, za neki napredak, ali mislim iz utakmice u utakmicu obe ekipe će napredovati. Trener domaće ekipe je pohvalio gošće iz Beograda koje su sjajno odigrale ovaj meč i na kraju uspele da im nanesu drugi poraz u sezoni. Sjajna odbojka, zaista na jednu loptu, neizvesna, sve lepote ženske odbojke na jednom mestu. Nažalost, ovog puta nismo slavili, igrali smo protiv jedne ekipe koja je borbena, koja je imala puno problema u dosadašnjem delu prvenstva, što je rezultiralo promjenom trenera. Stigao je zaista trener koga izuzetno respektujem, moj kolega Gajić. Za kratko vreme samo njegova pojava je donela ekipi neku dodatnu energiju. Odbojkašice Inđije će sada na mini pauzu, pa nastavljaju sa pripremama za drugi deo sezone i prvi meč u prolećnom delu kada dočekuju ekipu Omladinca iz Novih Banovaca.